Nu ska jag möta Mohammed, en 15 år gammal gutt som bor på en bondegård med familjen sin. Och av och till så är han faktiskt nött att gå med faren sin I områden som det fortsatt ligger igen miner efter krigen. Kaksin. Dobres. Čuo sam da ti je otac više puta mogao stradat. Pa jednom je stao na paštetu, onu minu malu, I nije pukao, imao je sreću. To su mine što inače samo nogu ti, Samo što nogu ti otkri. Drugi put je vukao drva, on još jedan baran I naišli su na tenkovsku. To je ogromna, veća mina. Je. Ogromna. I sreća što je zadnji točak naišao u patona, znači. I njih je detonacija bacila njih drva. Imaš li mlađi braća I sestara? Što se... Imam tri mlađa brata. Idu li oni s tobom isto u šumu? Pa jednom je brat otišao, izgubio se, mi smo se tu igrali. I brat je otišao tamo, izgubio se I kad smo nema ga nigdje. I mi tamo on već ušao bilo u Minsko polje. Je li znao da je Minsko polje to? Pa nije znao, jer je malo bio. Jesi li kad možda našao minu ovdje slučajno? Ja sam jednom našao u Tenkovsku. To su one mine što se nisu ispod zemlje, što se mogu vidjeti? Ja, mogu. I šta si ti uradio s tom minom? Pa ništa, došao sam kući I rekao im. I onda su oni nazvali deminere I oni su došli očistili to. Priča li se o minama u lokalnoj zajednici? Pa priča, ali ništa posebno. Treba ih čistiti I tako. Kažu, nema dovoljno sredstava za čišćenje. Kad bi mi ovo uspjeli sve očistiti, kad ne bi bilo više ovdje mina, kakav bi bio kvalitet života vaš? Bio bi ekstra kvalitet života. Jer ovdje je priroda, ali je prelijepo. Ali ne mora se koristiti rad mina, slučajno. Jeste. Kako izgleda tvoja budućnost ovdje, ako se očisti? Ako se očisti, tu ću ostati, ako se ne očisti, idem dalje. Znači. Ako se ne očisti, inostranstvo, jel? Da. Šta će? Ne valja ovdje? Pa ne valja, puno mina, zato ne može se nigdje makiti. Koliko je tvoje kuće najbliže do Minskih polja? Pa negdje oko 300 metara. Sa svake strane? Sa svake, jer tu su mine oko. Čuo sam da imaš jedan... Zdrav I interesantan hobi, da voliš trčati, jel' isno? Jeste, naravno. To I ja volim. Hoćemo zajedno malo potrčati okolo, da mi ti pokažeš ta Minska polja. Može. Či pored, ne kroz, a? Da, pored. Venimos.